Vidi samo, jel dobar? Živu, komrad. Hello, jel dobar? Dobar. Odlično. Samo uključi na crveno dugme. Evo godinu dana, tačno kako smo došli u Dubaj. Zapravo je posao dobila moja supruga i ja sam odlučio u dogovoru s njom da je pratim. Apsolutno niti sam zažalio, niti mislim da smo pogrešili što smo došli, naprotiv. Evo nas u velikoj hali Al Jazeera, najvećoj hali u Emiratima i hali gde stanuje trenutni šampion i osvajač kupa Ujedinjenih Arapskih Emirata u rukometu. I mogu da kažem moji prijatelji. Ima hotel, ima ženskog i sve. Evo nas u VIP loži Al Jazeera. Ovde je doneto mnogo odluka u istoriji, imajući u vidu da je Al Jazeera u vlasništvu vladajuće porodice. I pretpostavljam da je ovo mesto gde je mnogo važnih ljudi bilo i razgovaralo i čast mi je da budem deo ove priče. Kad smo saznali da dolazimo u Dubaji, jednostavno smo bili znatiženi, nismo znali šta da očekujemo. Puno je bilo tu i predrasuda, puno je kontroverzi koje se mogu čuti i u srpskim medijima i u svetskim medijima i pročitati na internetu. Evo sad, posle malo jače od godinu dana, mogu da kažem da se apsolutno nismo pokajali. Meni se sticajem okolnosti prvo otvorilo polje sporta, tu sam napravio neki trag, ostao sam u tom polju, onda se otvorilo i polje edukacije, obrazovanja, ušao sam u to polje i idemo dalje. Voleo bih da se više bavim muzikom i voleo bih da u Emiratima promovišemo ono što je zaista srpska muzika. Ima još jedna stvar. Emirati jesu zemlja mogućnosti. Ogromne su šanse da ako ste vredni, ako radite, ako znate svoj posao, da se zaista napreduje i da se zaista stvori mnogo toga za kratko vreme. Međutim, da biste uspeli, morate da verujete u sebe. Ako ne verujete u sebe, ako niste sigurni u ono što znate i u ono što radite, nemojte ni da pokušavate ovde. Prvih meseci po dolasku u Emirate posvetio sam se tome da napravim što više kontakata, da upoznam što više ljudi koji zaista odlučuju, koji imaju uticaj i da se njima predstavim sa onim što znam, sa onim što umem da radim. Moj savjet ljudima je, nemojte trčati za svakom ponudom koja dođe. Znam da je situacija teška u Srbiji, ali nemojte trčati na svaku ponudu da dođete po svaku cenu. Prvo, ne padaju pečene ševe s neba. Drugo, novac se ovde zarađuje teško, a troši vrlo lako. I treće, bolje je potrošiti neko vreme da uverite ljude u to ko ste i šta ste zaista i šta zaista znate, nego da prihvatate bilo šta da biste u trenutku stvorili sebi situaciju da je bolje. Alo, Mito, šta radiš? Stanje redovno, škola, kuća, sve okej. Okay. Stvarno se dobro čuje, ko da je lokalni poziv. Nakon napada u Parizu, rukometna reprezentacija Emirata otkazala je pripreme koje su bile planirane u Francuskoj i bukvalno u roku 10 dana uspeli smo da im organizujemo pripreme u Srbiji koje su po njihovoj oceni bile među najboljim pripremama koje su ikada imali. I gde su zaista osetili i gostoprimstvo i ljubaznost i imali vrhunske uslove za trening i sjajnu komunikaciju sa našim savezom rukometnim, sa našim ministarstvom. Dakle, zaista je sve bilo par excellence. Evo, samo na moju reč, ličnu preporuku, do sada je za nekoliko meseci, za 7 meseci, ušlo preko pola miliona evra u Srbiju direktno od priprema sportskih ekipa. Cela priča o saradnji Al Jazeera i Crvene zvezde krenula je negde početkom marta ove godine. Predsednik Al Jazeera, njegova ekscelencija Mohamed Hassan Al Suwaidi, me upitao da li ima neki klub u Evropi koji bi bio pogodan za saradnju i koji po svom organizacionom obliku, po strukturi, po sportovima odgovara onome što Al Jazeera jeste. I jednostavno Crvena zvezda je tu bila perfektan meč, perfektno se uklopila. Ja jesam partizanovac, ali jednostavno nekada morate da gledate širu sliku.
Obratio sam se ljudima iz rukovodstva Crvene zvezde i istog trenutka su odreagovali. Početkom marta smo počeli da razgovaramo o tome. 31. marta smo njegova ekscelencija Al-Suvajdi i ja bili u Beogradu i potpisali sporazum o saradnji između Al Jazeera i Crvene zvezde. Sve u krug ti ide, ovako, ovde je hotel, miksovan sa kancelarijom. Evo, sa desne strane, recimo, je kancelarija za medije. A sa leve strane su sobe. Mrtvog čoveka bi probudio. Pa normalno. Ferrari je doktor. Kako si? Evo je. Očito idemo negde na pijenu. Sada već u Al Jazeera imamo jednu, da tako kažem, malu koloniju. Ne računajući mene koji sam tu pridruženi član te kolonije, ima petoro Srba. Sima Spasevski, doktor Sima, fizioterapeut. Na Bliskom istoku sam, evo, trenutno 20-ak dana i ono što sam video, celokupnu organizaciju i sve što oni imaju u klubu, ima materijala za super i dobar rad. Veliki čovek ovaj, u beloj košulji, Predrag Vejn, rukometaš, reprezentativac Srbije i udarna levica Al Jazeera. Moj prvi utisak bio neverovatan, neverovatan. Uslovi su izvanredni, znači zaista sam prezadovoljan. Igrao sam u toku dve od tri najbolje lige u Evropi i što se tiče uslova, to se retko može videti tamo kod nas u Evropi, a nisam ništa ni slično video. Evo nas u kampusu Dubai International Academic City-a na Američkom univerzitetu Emiratima, AUE. To je moje radno mesto gde provodim vreme od nedelje do četvrtka kao koordinator za kontinuiranu edukaciju i trening. Dragi Marko, hvala ti. Nema šta. Dragi Marko, hvala ti ko vratu, nema šta da ti kažem.